Rubrika tižnjovnjeg zaznačila Zajednjicku shatsku odboru za kulturu i Vršno odboru nacionalno-osovitu Rusnacoh. Našo mesta pišu o uspišnoj humanitarnoj akciji za vanje romana za ljudjova, a tu i informaciji o vakcinovanju za Skulske, Verbatske i Žabeljske opštini. Ekonomija piše o produkciji kveca u čaše pandemiji. а культура і просвіта – пробним закінчуючим іспиту за школяру 8 класі, як і о Ярославовій Планчакові, візуальному метнікові за зрусково керестура. Мозаїк читачок упознава з Оз Михайлом Жденяком з Ошиду, а на боку рубрики «Люд за роки живот» представлені Нада і Звонко Сабадошово за зрусково керестура, як і доктор Нікола Новта з Дюрдьова. Duhovni život piše o iskustvoh online i njepoštredni nastavi vironauki i o akciji parohinovo karitasu u Ruskim karesture. Na sportu doznavame rezultate naših fotbalskih kluboh i ih peršenstvenih ligoh, a tu izvidzo izvid skupštini sportskih bovijskog Jaša Bakov. U rubriki Horuci tepši nahodzeše novi recepti, a jak dodatok višlo Ruske slovečko.